su doveli za tebe. I šta dobijaš ti sad sa tim? Ništa, ništa. Pare. Pa pare ti, a ti dobijaš pare, a ja dobijem šta sam ja teo. Ti dobiješ ovo. Ja sam dobio nešto drugo. Šta si dobio? Da, dobio nešto drugo. Ne znam, ja nisam ništa osjetila, izgleda ti je mali. Moguće, koliko. Moguće, tačno. Da. Baš mi, ajde, ajde još malo. Hoće da ti dune u prst. Koliko ćeš biti ponižen? Eto ti malo po kosici. Jesi. Jel, stvarno? Da. Jo, đavo izlazi, idemo, još malo. Idemo. Mnogo je bolesno. Ovo je za mene što kažu kurvinska posla. Za ovo. Ej. Idemo i te usta, cik. Znaš šta ćete uraditi? Idemo. Ej. Sprati se. Za ovo. Što rekli, prešli cigani. Ajde. Isprati se. Pa šta, misli da se ja ponižavam zbog tebe? Isprati se. Misli da ću se. Ajde još Aj se, ne špivat, ni seljak. Nemoj si, brate, zato sam... Ti si seljanka, to kada špivat, brate, ajde.